Gospodine Draganiću, samo da objasnimo da ljudi vas već dosta znaju, ali oni koji ne znaju, vi ste jedini, koliko ja znam, možda grešim, proizvođač inkubatora u Srbiji, a možda i na Balkanu. Ja mislim, bez lažne skromnosti, jedan od, ajde da kažem i na Balkanu, zato što ne prave te... Ne znate neko u Hrvatskoj, prave, recimo Bosni, da prave. Ne, oni ne prave ta hobi varijante inkubatore, to ne rade, a i ako rade, to rade od... ili od stirodura koji je jako štetan, ili od plastike koja ne može da zameni vlagootpornu medijapan i ovo je neuništivo.